Možemo reći dobrodošli u prvu jesenju epizodu Provodadžija. Iako je jesen, ipak je napolju subjektivni osjećaj kao da je zima. Imam osjećaj kao da je minus. Toliko sam se smrzla. Zato moja prva lokacija danas je Zmajevo i ja jedva čekam da vidim šta je prvi kandidat sve spremio da osvoji našu mladu i koliko je spreman da joj se dokaže po ovoj zimi. Ne čekajmo, nego vi uživajte u novoj epizodi. Dobar dan, zovem se Nikola Džamić, dolazim iz Zmajeva, živim tu, imam 28 godina, zanimanje mi je fizikalija, poslova i tako dalje. U svoje slobodno vreme pa volim da idem malo da igram fudbal, da pecam i tako. Izađem da se družim, nisam bio u braku, nikad dece nemam. Pre mjesec, dva dana bio sam nešto kratko, ali to pa više plave, onako emotivne, da nisu zatvorene, da su opuštenije, da iskažu šta imaju. Tako isto i ja, šta imam da iskažem njima, šta mane, vrline, da mi kažu, ja nju, na meni, tako. Emotivan, zanimljiv, radan. A prijavio se za Provodadžije, pa prvo da vidim da li ću tim putem naći neku srodnu dušu za sebe, da bi da upoznam malo bolje ljude i tako to, pa ako bude sreće biti, ako ne, niko ništa, idemo dalje. Zdravo. Dobar dan. Da li si ti Nikola? Jesam. Milica, drago mi je. Nikola. Kako si? Pa evo, pamti mi bolje. Zbog čega? Pa, bilo je bolje nekad, sad idemo. Šta je to bilo bolje nekad nego sad? Pa... Generalno u tvom životu? Pa malo je bolje nego su kako sam bio od malena pa zato. Znači težak život? Pa baš od malih nogu pa sve do sada. Pamtim i bolje dane. Dobro, kaži ti meni zašto si ti ostao neoženjen? Pa puno je toga sada bi vam ispričao. Išao sam više na solucije. Tražio sam veze, sam imao... Trudio se oko toga, pa išao sam par puta s devojkama, ono, vidimo te kratke veze, vamo tamo pitu ih, da li su za vezu, da li su za nešto više, kažu javit ću ti, pa ostavete na čekanju, navodno, da izvinete, e onda sad šta da radim. Pa sam odlučio da se prijavim za ovu emisiju, pokušavši da nađem tu srodnu dušu, kako već, a da pokušamo, ako možemo zajedno, može, ako ne, nikom ništa, idemo dalje. Dobro, a kada kažeš ostavljale su te na čekanju i nisu ti javljale, da li to podrazumeva da si ti bio u nekim vezama na daljinu ili su devojke bile ovdje iz okoline? Ma da, iz daljih sela su bile, pa ono, volim te, ali te ne volim, znaš, pa te ostavi. Pa ne javiti da se vidite, ali nešto, da popriča s tobom, ali nešto, ne učiš to ono... iskulira. Jesi si ikad zapitao u čemu je problem? Pa nisam se zapitao, skontam po njoj odmah posobi šta je problem. Tako da ne volim da zove. Dobro, ako odmah posobi možeš da proceniš kakva je i da li će biti problema i da li neće, zašto si sa takvim osobama bio u vezi? Ne možeš mi reći da si zavolao odmah. Pa ne volim, ja odmah ne zavolim osobu, nego je pusti. Da im ponašanje, kako će ono odvijati prema između mene i nje. Isto koji ono što pušta mene. Mm-hmm. Da vidim da će mi nešto pitati, da će nešto, da ovo. Međutim, od toga nije bilo baš puno. Ti pitanja, ni poziva, ni ne znam ti šta. Mm-hmm. To znači da ti ne veruješ u srodnje duše i ljubav na prvi pogled? Pa baš i ne verujem. Da li će Provodadžije uspjeti ti vrati veru u to? Pa moguće. Nikad se ne zna. Zato sam se prijavio, pa da vidimo ako bude, bude, ako ne. Šta si ti spremio za kandidatke? Pa spremio sam priču, malo poznavanje, da vidimo kako ona, šta je, gde, čim se bavi. Isto tako i ja njoj, čim se bavim, ja gde sam, šta sam, s kim sam, odakle sam, ko sam. Pa da vidimo gde će odvesti to. Sem te priče, pošto žene danas ne padaju ni na poklone, a više ne veruju ni u bajke, ni u priče, šta si ti njoj još to pripremio? Šta ćete vi zanimljivo raditi danas? Pa, kao prvo, možemo da prošetamo, da je pokaže malo selo, te neke
objekte gde je nekad nešto bilo, da je objasnim šta je, kako. I još malo neke sitnije detalja. Da li Zmajevo ima neke znamenitosti? Pa, može se reći. Kao, na primjer? Pa, može se reći da sad u centru kad dođete, ona žuta voda. Što ima, to je neka bila banja pred 30 godina. A preko puta te žute vode, gde je sad market, to su nekad bili bazeni sa žutom vodom i to za remomu i tako dalje. E sad ima tu još što šta se napriča i svašta nešto. Ajde ovako, ja ću ti za početak dati dva saveta odmah. Dobro. Prvi savet je karte odmah na sto. Znači nemoj da čekaš, nego odmah kaži sve šta imaš i ispitaj sve što te zanima i zahtevaj da druga strana uradi to isto, jer od skrivanja zapravo nemaš ništa. A drugi savjet koji ću ti dati je da je zagrliš jer je jako hladno napolju, ja sam se smrzla. Boga mi, ja sam utrnuo jutro, sveruj mi. Tako da ćeš... Čekajući vas, utrnuo sam. Tako da, morat ćeš... Čekajeva, neće mi doći. Ma, vidi, doće, makro ja... Provodađija stiže i na kraj sveta. Ponekad malo duže, pa, dobro, nam nekada. Treba da stignemo, ali stignemo ja i na kraj sveta. Ja sam rekao, okej, 12.1, čekam poziv. Ti znaš, aj se hladiš, kada zovete. Neko, a šta sam ti rekao, ko čeka, taj dočeka. Tako je, to se slažem. Trepio spašen, neko. Jeste. Danas nemoj da čekaš, jer nije dan za čekanje. No, ne čekam ništa. Pruži idemo, sve što imaš i sve što možeš. Idem pričam šta je zanima, reći ću šta je zanima, ne kaže, šta me zanima, odnosno kod nje. Pa ćemo i dalje. Kao što rekao, nemoj da čekaš i grli je puno jer je baš zim. Poboga mi. Budi ovde, nemoj da viriš, ja odoh po nju. Ja se zovem Ana Paroci, dolazim iz Feketića, imam 28 godina. Pa, trenutno ne radim ništa, mada sam inženjer poljoprivrede, to sam završila, fakultet taj sam završila. Trenutno se bavim majčinstvom. U slobodno vreme volim da šetam i tako baš duge šetnje po 2 sata i tako. Volim da se družim s pozitivnim ljudima, da čitam pesme i tako. Bila sam u emotivnoj vezi, međutim, previše sam se prijateljski postavila, te nije bilo neke veće emocije, tako da nije uspelo. Pa volim visoke muškarce, uglavnom plave kose, oči, iskrene, hrabre, pouzdane. Od današnjeg kandidata očekujem da se lepo upoznamo, da se dobro družimo, pa ako ostavi stvarno utisak na mene, da produžimo to poznanstvo i u nešto više da se pretvorim. Za provodađe sam se prijavila zato što bih volila da upoznam nekoga ko bi bio moja srodna duša. Po bilo kakvom pitanju, bilo prijateljstvo, bila emotivna veza. Jednostavno volim da upoznajem ljude, da s nekim pronalazim zajednički jezik. Anči. Naša prva lokacija za danas je Zmajevo. Tamo te čeka prvi kandidat koji za sebe kaže da je pošten, zanimljiv, voli da se šali da je vredan i radan, ali da je bilo problema u vezama. Logično je da je neženja. Da krenem dalje ili problema u vezi. To mislim da je bolje ti da ga ispitaš. Ajde. Meni baš nije hteo sve da kaže. Ne mora da znači da je nešto važno. Ali u principu ono što imamo su kratke veze. Da. Možda si baš ti njegova srodna duša, možda baš u tebi vidi to nešto. Pa možda. Jel vidiš onog dečka što sede i tamo? Da. E, to je on. On te čeka. Ti izvoli, a ja idem malo da se ljulj. Pustit ću vas malo da budete sami. Može. Ajde. Ćao. Ćao. Ja sam Ana. Nikola, drago mi je. Drago mi je. Izvolite. Hvala. Kako si, Nikola? Pa evo, pamti mi bolje dane. Pa zašto tako? Zašto tako odmah od starta? Pa, tako tužno? Pa nije tužno, tako kažem. Znači imaš dosta problema. Pa, malo. Možda to srodna duša može da ti pomogne u svemu tome. Pa, možda. Jel da? Jesi slobodan? Slobodan jesam. A imao si neku vezu? Imao sam. Nedavno, jel da? Pre sam imao možda
tri veze, četiri, ja to sve po kratku, po meseci, po dva i to je to, znači ništa novo, a išao sam i na ozbiljnije. A to si odavde, iz svog mesta ili si negde dalje? Iz mog mesta nisu, iz okolnih sela. Pa dobro, koliko imaš godina, Niko? 28. Pa isto ko ja. Eto, generacija. Jel voliš tako starije devojke u vezama ili ti je sve jedno? Mlađe? Pa više malo starije, tako, da se može uslopiti, razumeš, dogovor da. Između te dve osobe. Pa dobro. A pričom, mlađe moraš da učiš, da pokazivaš da ovo, da ono, stari se opet znaju već šta, kako treba. Tako šta da. Ti voliš inače? Šta ti se dopade kod devojaka? Šta ti je važno? A šta, da su otvorenije, da su... Da znam da bih ja možda mogla tu da se uklopim. Pa... Vidjet ćemo. Pa... Kad nešto... Da su u slozi zajedno, razumeš? Da su slozi. Da možeš da se, da nađeš zajednički jezik. Pa to, da. Kad sam na poslu, da me dočeka, da je li nešto tako, nebitno. Uveče odem do sela, da idem sa njom, da izađemo, kafa, nebitno, imamo izlasti, šetnja. Voliš da ti skuva ručak, naravno. Pa, svaki... A šta voliš da jedeš? Sve. Sve? Ne biram ja ništa. Najbolje pasulj kuvam, to... Moj prethodni dečko se stalno žalio kako je bilo neslano i tako, ali ja su... Svako ima potruditi svoje... se da bude ukusnije, znaš. Svako ima po... Sve zavisi koliko mi je stalo do te osobe da se ja potrudim. Svako kuva po ukusu, pa sad kome kako štima nekdo daje. A to si pravo, da. To sam ukusio na sebi. Jesi ljubomora nekad u vezama? Ne. Nisi? Ne. Ni malo? Ne. Pa, dobro. Znači, bukvalno ništa. Ne proveravaš telefon i to? Ma kaki. A zato, odizvineš, kad sam bio s njima, one lude. Što? Pa dopisujem se s drugaricama, nekada to ti devojka. A s drugaricama? Ja. Onda dođu, reko dođi. I onda ova dođi. Dođi ti drugarica na kafu, a devojka ti kući, tako? Da. Pa strašno. Ova ljubav. Strašno katastrofa. Nema drugarica. Blokiraj to se, kakve drugarice crne. Dobro, možda ako imaš neku najbolju drugaricu iz detinjstva i tako. Pa to ti kažem. Ali... Naredi. To je normalno, to. Još sam zvao... Imam i jednu druga isto iz detinjstva, zajedno smo išli u zabavište i tako. Izlazimo zajedno nekad. Što? Naravno, oko tebi to ne bi smetalo. Što da ne? Što da ne? Hvala Bogu. Ta dobro. Obično na tome prave zavrzlamu. A šta si u horoskopu? U rak. Rak, ja. Rakovi su baš emotivni. Emotivci. Zaljubljivi, emotivni. I tako. Pa tako sam. Baš nisu u skladu uvijek sa svojim emocijama, znaš. Pa nekad baš nisu, ali... Dobro, ti ja ovako, znači blizanci, rak, to baš... Pa i nije po astrološkoj strani kompatibilno, ali to sad nije važno, stvarno. Da. Bitno je kako se složiš sa nekim. Da. A znaš što, ne moram da... Da se dogovoriš i pa, da... Pa to. Ne znam, da li imamo neke zajedničke interesovanja. Pa šta voliš ovako u slobodno vreme da radiš? Pa u slobodno vreme idem... Ne se baviš nekim sportom ili... Futbal sam. Futbal igram. Ovako inače kad ne radim, odem preko puta je stadion, pošto možeš da odavde se ne vidi. Da. Leti, pa odem se, na veštačku i onda uzem loptu i onda tako... I šutam se onda sam slobodan. Pa dobro, šta ima veze? Da je bude... Sa društvom malo. A nije, nego više... S drugaricama. Ja više s decom. Odete na teren, družite se. Ja više s decom igram. Sa decom? Du. Pa dobro, deca su najbolje društvo. Ni pozitivna energija. Ni 5-6 na mene umore se, oni umore nisi ja. Tako da, ono, radim tako kad... Imaš li ti možda neko pitanje ovako za mene, što bih teo bolje da me upoznaš? Pa... Ovako za početak, mislim, bit će prilike još. Šta voliš ti ovako? Pa ja volim cveće, uglavnom. Dosta cveća sam sadila pre gladiole i tako. I dobro. Razno razne i... Ali volim isto tako i da spremam neke kolače. To je nešto ovako što imam neke recepte, pa u slobodnom vremenu to malo isprobavam i tako. Zavisi, nekad se bavim nekim drugim stvarima, čitam pesme i tako. Zavisi od vremena, od raspoloženja. Da. A posao, tako što... Voliš li ti neke pesme da čitaš ili neke knjige, nešto, šta ti je zanimljivo? Ne, čitam, više slušam muziku. Dobro, čitat ćemo zajedno možda pesme. Šta kažeš za posao, to se pitao, jel? Pa trenutno nisam zaposlena, pošto čuvam dete, tako da sad nisam ne radim. Inače sam inženjer poljoprivrede, pa sad... Aha, time smo se bavili, predržali smo koze, ali... Lepo, sad ne Bogam. Mogu time da se bavim.
trenutno ne mogu, zaista nemam baš vremena za to. Sve mogu da razumem. I treba mi pomoć, znaš, jednostavno trebalo bi neko da mi pomogne oko tih koza i to, pošto ja stvarno ne mogu da uklopim sve to, znaš. S time sam i odrastao, ti pravo kažem. Ha? Sa životinjama sam i odrastao, znači. S kojim životinjama? Pa, s koze i to, kad sam, držao sam ja to od malena. Pa dobro, super. Mislim, dok sam bio vamo manji, i patčići. Pa mi smo svašta držali. A. Moj dečko prethodni nije nešto hteo da se bavi time i tako. Nije ga zanimalo baš. Ali šta da radimo. Nije važno zaista, ostavila sam to u prošlosti. Tako, ja kad mi pitaju deti, ko? Pa ona, nemam pomera ko otišla. Ne, ne znam. Svašta, kako to otišla tako? Pa ti si odabrao, nemoj pričati tako o svojim izborima. Pa, za bivšu vezu, tome ti. Pa dobro, pa opet. Kada otišla? Pa otišla, sad nije išlo, šta sad radi? Pa tek tako otišla, nije ti ni javila ni ništa? Pa da. Svašta. Ma imao sam slučaj, ali kak' i otiš. Pa mi šta sad? Ništa, rekao idem dalje. Šta bude, bude, rekao idemo, sve solucije probam, pa negde će uspjeti, baba, šta da radi? Pa to si pravo, da. Pa. Nego, znaš šta, vidjela sam tamo iza, ima jedan parkić. To znam. Mogli bi da idemo da se ljuljamo, ako se slažeš. Ja, uvek. Ja sam raspoložena za igru. Uj, voliš igru? Volim, da. Može. Da, živ. Ajde. Za sad je super, ono, prvi utisci, prvi na pogled, za sad je dobro sve, ali da dalje vidjet ćemo, ako bude, bude nešto, ako ne, idemo dalje, šta? Otkud vas dvoje? Pa, došli malo da se ljuljamo. Aha, znači... Jer stvarno nova ljuljaška. Pa, evo, ja ću da vam prepustim svoju. Mislim da je ovo neka ljubavna, ali možeš? Pa, kako ajde. God. Ako može. Odoh ja onda. Hvala. Češ te ti tamo ili na tu? Koju ćeš? Ovdje. Može. Jao, kako je lepo ovako vratiti se u detinjstvo. Pa vidiš? Ja si nisam davno, ne pamti kad se zadnji put ljuljao ovako. Uf. Ja možeš? Ajde, mi pomozi malo, ovdje sam se oblato mi nešto. Aha. Digni noge, malo. Dobro, nemoj baš toliko da me ljuljaš, Nikola. Ti si se baš zaneo. Pa. Jao, kako je ovo romantično, jel da? O, ovo meni ne lepše. Malo su niske ovo ljuljaške, da se ne prevrnem. A, to je više za djecu. Da prevrnem se sad na glavu, kako bi to bilo tek smešno. Pa unazad ne možeš. Ja, ovako sam u detinjstvu isto. Baš... Uj, kad sam ja to davno prošao. Ili u osnovnoj. Ovo više za decu. Da volim da se ljuljam. Ali nisam nikad ovako kad upoznam nekog dečka da idemo baš da se ljuljamo. Pa što da ne? Sve je za odrat. Navikla sam da mi donese cveće i tako, ne da me ljulja baš na ljuljaš. Pa dobro. Ne znam, to mi malo imaš čudno. Više verzija. Žeš na klackalicu malo? Ruže. Ne na klackalicu, za sad. Gde malo se izmakni, znači češem sa tebe, Nikola. Stvarno si... Morat ću ozbiljno da razmislim što se ovog ljuljanja tiče, stvarno. Da mi se ne sloši, pa da me dohvatiš ti. Da ne padnem. Ne znaš, gde da padneš? Uiii! Dobar sam u hvatanju. Znači, si ti ove prethodne devojke ljuljao što su otišle ili... Ma, ljuljao sam sve jedno. Tu ste dolazili da se ljuljate. Pa ima i tamo mestima gde sam išao, pa ima i klackalice, i tobogani, i vrteška. A gde si sve bio, Nikola? Da, Kula. Znam da mogu da se prilagodim tvojim afinitetima. Pa, Kula, gde sam... Većinom Kula. Kula, Despotovo. Pa dobro. Bač. Svašta u Feketiću jesi bio nekad? Ha? Da li si bio nekad u Feketiću? Ne. E, pa doćeš. Baš. Možda, ne znam, vidjet ćemo. Pa, ne znam. Jao, evo kiša počinje. Ja ne osjećam ništa. I tako, Nikola. A voliš šetnju? Šetnju? Da. Volim, da. A? Da. Hoćeš da prošetamo? Ja vidi tamo kozice. A eto, vidiš. Baš su slatke kozice. I to ove alpine. Ajde da se sklonimo negde od kiše.
Sve više i više pada. Evo, ko što vidiš, pekara je tu, pa centar vamo. Ovo ti je tako za česma. Poznata žuta voda, nekadašnja banja. Aha. Tradicija, ovde nekad banja bila. Ja, znači, skoro sam sva pokisla. Pa ja skoro, već sam čekao da se slonim negde, majke mi. Dobro, pa smo se slonili od kiša. E, tako sad, to je bilo možda pre 30 godina. Sad je zatvorena, ne radi, to zatvaraju oko poodne. A čekaj, kako to žuta voda, to je ovaj... Lakovita. Aha. Sumporna, sumporna. Ja je pijem, ali te ne svaki dan. I tu je bila banja u smogu? Pre 30 godina, da, banja. Tu da vidiš ove bedeme, ove od cigala, to je bila banja. Dola se spuštalo, kupalo se, šta i ostalo, za reumu i tako dalje. Super. Znači, lepo je tebi ovde. Pa, Bog, ko što vidiš. A čekaj, pored ove banje, ima li šta još ovde u Zmajevu, tako nešto, simbolično? Pa, bilo je pre možda, vamo, da je ovaj market. To su nekad bili pre bazeni, davni godina, znaš. Dobro. Imamo jezera za takmičenje, za ribolove, za članove ribolova takmičenje, kada je održavanje, tu gde smo bili vamo. Jesi član? Ribolovačkog društva. Pa, gde smo bili tu, jesam član. Pecam i tako nekad kad je vikend. Šta se znaš da upecaš? Pa. Pa šaram na štuku, neku dobru smuđa. Neku dobru ribu na dve noge. Da, zavisi koje vreme je doba pecanja nekad. Evo sad, jesi upecao nešto? Jesi upecao Anu? To zavidjet ćemo. Pa kako vidjet ćemo šta smo se mi dogovorili? Šta smo se dogovorili? Da probam ja to u vodu pa vidjet ću. Ja mu dam savjet. Ja mu kažem kako. Ja mu sve objasnim i on me ništa ne posluša. Kako? A, tvrdoglav? Ja, Nikola. A zašto? Pa, tako sam. Možeš da mi objasniš, kako budeš tvrdoglav ako ti jedna žena da savjet kako da osvoji žena? Pa, džaba, tako mi... Aj sad uradi ono što sam ti rekla. On je zaboravio. Uradi samo oprezno. Jako, znaš što ste meni rekao ja? Znači... Nikola, nećeš li me valjda razočarati? Neću, ne znaš šta. Ajde, seti se, ajde razmisli. Ajde, ajde, ajde. Ana, si dobro? Evo dok se on seti, ajde da ti i ja popričam. Nisam nešto dobro. Zbog čega? Pa ne znam, tako mi nešto najšlo. Ova hladnoća i to, zima mi je malo. Aha, zima joj je. Obično kad kažu za žutu vodu, ako neko proba žena, obično se mora uda u tom selu. A šteto što ne radi, nije puštena. Ali evo Ana kaže da joj je hladno. Jel te to asocijera na nas? Pa... Ajde da vidim na što te asocijera. Jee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 e
nikud. Kao dobra sreća. Pa, kako za koga sad, se zavisi. Pa zavisi, ko je pio vode, ko nije. Pa, ovako. Sad trenutno ne radi. Ana, oni svi kažu da ima neka magija, nešto, uvek mi kažu neka magija. Ili neka voda, ili neka hrana, ili nešto, i nikad to nešto nemaju ženu da osvoje. Ali dobro, verujem da se Nikola dovoljno potrudio danas, ali ti je bilo lepo? Pa jeste, stvarno mi je bilo lepo. Dobro, naš čeka drugi kandidat, ti to znaš. Dobro. Mi moramo da krenemo. Ja sam došla da našem mladoženju uručim jedan slatki paket našeg sponzora Medela, izvoli. E, baš vam hvala. To je za tebe. Imate još minutu, dva da se pozdravite. Ja te, Ana, čekam kod onih borića malo da porazgovaramo posle toga i da krenemo lagano ka drugom kandidatu. Važi, važi. Nikola, meni je bilo zadovoljstvo, imaš još minutu, dva da upecaš Anu. Imam ja nešto i za vas. Hvala, divan si. Takođe za vas. Ja, hvala. Imaš još minutu, dva da upecaš Anu i da ostane ovde. Potrudi se. Pa, pokušat ćemo. Pa da. Pa, šta te još zanima ovako? Pa ništa, drago mi je da smo se upoznali. I baš mi je bilo lepo ovde, stvarno. Lepi ambijent i priroda i sve, baš je fino mesto. I meni je drago meni je drago da sam tebe upoznao. Nadam se da ćemo se čuti nekada, pa, videti, ja. Otići negde, da prošetati. Pa. Hvala na čokoladi, stvarno, baš slatko od tebe. Takav sam uvek. Da. Adam, mada sam teo više da se potrudim oko nečega, ali tako je ispalo, kako je ispalo opet.
Teo sam malo i više da te aranžiram. Nema veze, sve je okej, okay, stvarno. Dobro, nije mi bilo dosadno, oni kad smo se ljuljali ili ovako, zabavan si, dečko i tako, prijatan. Pa dobro, prvi put je ovako. Ali stvarno moram da idem. Okej. Okay. Ajde, hvala, sve najbolje, vidimo se. Ćao. Oni su bili super, mogu vam reći, s obzirom da sam prvi put prijavljen za emisiju Provodadžija, pa se nadam da će valjda nešto biti od toga, vidjet ćemo o tom potom. Svaka koja je slobodna i za vezu, nek se javi na broj taj koji ću sada kažem, 062-103-0659. Zainteresovane devojke, nek se jave na broj i poljubac od mene. Ćao. Ostaje i Zmajevo i Nikola za nama. Mi krećemo put drugog kandidata da vidimo koliko je on spreman da osvoji Anu. Ana je zahtevna jer je inteligentna i treba neko ko će moći nju da nadmaši. Zato idemo odmah da upoznamo drugog i da vidimo koliko je on spreman da se da da bi osvojio Anu i šta bi on to učinio za njenu ljubav. A vi ostanite uz nas da vidite šta će biti dalje. Evo nas na ulazu u Bačko Dobro polje. Tamo nas čeka Mladen, drugi kandidat za danas. Kiša počinje da pada ponovo, tako da ćemo vidjeti šta je Mladen spreman da uradi za ljubav zbog jedne žene po kiši, oluji, vetru, snegu, temperaturi u minusu, jer ja se i dalje nisam zagrela. Ne čekajmo više, idemo da upoznamo Mladena. Mladen Bogdanović iz Bačko Dobro polja, imam godine 27. Radim kom druga na gradilište. Dobar sam, dobar, fin i pošten. Volim da pijem kafu. Zašto si se ti prijavio za problem? Da nađem neku devojku dobru. Imao sam dve devojke. Kakav je tvoj tip devojke? Da bude dobra neka. Šta podrazumevaš pod to dobro? Da ne pije. Samo to? To samo. Samo da ne pijem. Da. Zdravo domaćine, Provodadžija, Milica, drago mi je. Mlade. Kako si? Dobro. Pa mogu da uđem ili ću stajem na vratima? Hvala i još mi sladak pas. Ćao pas. Ajde. Mladene, kako si? Dobro. Jel imaš trijem? Nema. Nikakvu? Nikakvu. Ni pozitivno, ni negativno? Ne. Šta misliš, kakvu sam devojku dovela? Kako je zamišljaš? Plavu, žutu, plavu. Zelenu? Plavu? Da. Dobro. Jel misliš da je mlađa, starija, da je tvoj godin? Mlađa. Mlađa. Dobro. Šta misliš, kakve su boje oči? Kafene. E, promašio si zelene, ja mislim. Zelene, dobro. Znači, odala sam ti tajnu da ima zelene oči. Dobro. Taman možeš da kaš kako su ti lepe te zelene oči, a da ih nisi ni vidio. No. Kaži mi, šta je problem, evo, drugi put si kod nas? Šta se dešava sa ženitbom, šta se dešava sa devojkama? Nije se niko javio, samo se javili neki loši ljudi. Dobro. Kaži mi, šta je ovako problem, zašto si ostao neženja? Ovo, nisam puno tražio devojka. Što? Zato nije mi se tražilo. Nije ti se tražilo? Da. Pa je li te to interesuje ili te ne interesuje? Interesuje. Pa kako onda nisi tražio? Pa nisam. Ove godine dane bio sam porođen. Ruke. Dobro. Kaži mi, jel postoji neki ovako problem? Jel ti se nisu sviđale devojke u današnje vrijeme? Jesu. Jesu? Da, bio sam jedno i nije mi se svidalo i tako. Zašto? Pije. A šta, kakve ti devojke voliš? Koje ne piju. I samo to je, znači, stavka koja... Da. Sve ostalo može da prođe. Da, sve može. Kaži mi, koliko dobro ti procenjuješ ljude? Dobro je, može i loše. Zašto misliš da dobro, a zašto misliš da loše? Zato procenjem osobu za
tri sata. Jes dobra, nije loša. Mm-hmm. Jel ti se desilo nekad da se neko pravio da je dobar pa da je uspeo da te prevari? Desilo se par puta. Kaži mi, da li ti veruješ u ljubav na prvi pogled i u srodne duše? Verujem. Mnogo? Mnogo. A šta bi ti bio spreman da učiniš za jednu devojku? Ne znam, bi je vodio neđe na more. Dobro. I šta još? Ne znam, ništa više. Ništa više, samo bi je vodio na more? Da. Ti si onda idealan dečko. Da. Šta si ti pripremio za moju kandidatkinju danas? Ne znam. Da pričamo i tako. I sem priča. Hoćete malo prošetati? Može. Prošetati. Eto. Dobro. Ništa, ajde ti čekaj me tu, ja idem po njoj. Dobro. Ajde. Ana, drugi kandidat te čeka, spreman kao zapeta puška. Da. Ali ono što mene zanima je šta je to u rukama. Pa znaš kako, s obzirom da pada kiša, ja sam odlučila da se mi zanimamo malo s ovim igrama. Aha, znači društvene igre. Sa micama, ne ljuti se čoveče. Odlično. Da se malo zanimam. Danas si baš rešila da se vratiš u detinjstvo. Yes. Prvo ljuljaška, sad to. Jesam, da. Ništa, izvoli u kuću, ja ću se vratiti kasnije. Baš. Dobar dan. Ćao. Evo, ja sam donala ove igre, ja sam Ana inače. Dobar, ako jas. Malo pada kiša napolje, da se malo zanimamo. Dobar. Da uđeš, da sedneš. Važi, hvala. E, ja ću tu. Pa kako si? Dobro. Dobro je. Koliko godina imaš? Nisam 27. 27, ja 28. Dobro. Malo sam starija tebe. Dobro. Pa, baš ti je lepo ovdje, lepo ambijent. Mada moramo danas unutra i eto tako nečem da se zanimamo, malo loše da vreme. I tako inače čime se baviš? Radim kod druga jednog na gradilište i tako. Pa dobro. Jer imaš nešto što kod devojaka ti se više dopada ili nešto da što ti se ne dopada? Da ne piju i tako. Da te ne ispitujem sad neke nevažne da stvari? Da ne piju? Da. Aha. Samo to? To. Inače ovako fizički izgled nije ti toliko... Nije toliko. Važan? Da. Pa dobro. Vidim sva što si ovdje pripremio, mislija si na mene. Da. Dobro. Pa šta da ti kažem, još ja sam inače iz Feketića. Da. Nije daleko, može... Da. Pa nije daleko tu. Da. Pa, posle par mesta i eto me. Da. Pa da. I Inače, jer imaš nešto što voliš da radiš, nešto što bi nam bila neka interesovanja slična. Volim. Čime voliš da se baviš i to? Da idem, da godam Partizan i tako. Ozbiljno, fudbal? Mm-hmm. Pa dobro. Znači, danas je fudbal glavna stvar. Da. Pa dobro, šta da radiš. I, na primjer, kad bi išao negdje da gledaš utakmicu, onda bi vodio i devojku svoju, je li tako? Tako. Ili možda ne bi, ne. Možda bi devojku pre negdje na piće. Da, ne, na utakmicu. Ako je tamo neka hajka, neko ludilo, da. Pa dobro, šta da radiš. Reci mi, koju si išao u školu? Išao u Texas, u Urbasu. U Vrbasu? Texas. A ja sam u to pomoć. Bila sam da idem u Vrbasu, ali nisam tela. No. Ali eto, ko zna, možda me put navede ovamo. Da, ko smo. I tako. Inače, koje filmove voliš da gledaš? Neke romantične, neke komedije? Komedije. Pa mogli bi da gledamo nekad neke komedije, to isto volim. Dobro. Pogotovo kad je ovako hladno vreme, ali dobro, sad imamo te društvene igre, znaš, pa ćemo se malo zanimati. Da. To je danas opcija. Da. I tako, šta da radimo? Imaš li ti možda neko pitanje za mene? Bilo što ti padne na pamet, ovako. Što bi ti zanimalo? Znaš da kuvaš. Znam da kuvam, da. Da. Dobro, ne znam baš sve savršeno, neke torte, to mi ne ide, ali dosta jela ovako znam, pošto su na sličnu foru, znaš. I ta prženja i to je još uvijek isto. Da. Da odredim temperaturu ulja i tako. Da. Tako da, ali dosta dugo već kuvam i tako neka osnovna jela, to sve znam. Da. Tako da, šta ti voliš da jedeš? Gulaš. Gulaš? Da. A, pa super. Mađarski specijalitet. Da. Pa, eto, znaš ti šta valja? Znam. Da ti kažem. Da. I tako. Ja, stvarno je kiša ovdje napolje, smrzla sam se, ako mi veruješ. Da. Znači, smrzla sam se, tako mi je ovdje nekako... Mm.
Toplo, prijatno. Prijatno. Lepa atmosfera, da. Da, lepa. Ideš li nekad u bioskop možda? Ne, samo gledam Partizan. Samo sport te zanima? Da, sport. Pa dobro, nije ni to loše. Voliš u kafiće da ideš? Pa ne baš. Eventualno nekad s mamom odem na kafu i to. Kad ja volim kafane i to. Uglavnom se s mamom družim jer ona mi je najbolji prijatelj. A što se tiče drugarica, imam jednu drugaricu, međutim ona sad živi u Mađarskoj. Da. Tako da nije da sam asocijalna, nego jednostavno nije mi to toliko važno sad. Da. Ti voliš u kafiće da ideš ili da izlaziš? I u kockarnice. A da izlaziš? Volim. Svake subote ili? Svake druge, tako. Voliš da ideš na bazene i to? Pa iskreno da ti kažem, volim. Pre sam više išla. Zimski. Pa to sam isto bila, ali u Mađarskoj sam išla pre par godina više kad sam studirala i tako. A sad bila sam i u Vrbasu, to kad sam ona bila, ne znam ni ja. Pa nedavno sam bila sad preko leta više po jezerima, u Bačkoj Topoli i tako. Nisam i ja volim jezera. Na Paliću sam bila i tako. Da. Lepa je atmosfera tamo stvarno. Da. Treba da odeš. Da. Yes. A što se tiče sporta, ja isto to si bio pomenuo malo pre. Ja isto pa nekad pratim sport, ali uglavnom boks, to volim. Da. To mi je zanimljivo, ali fudbal i tenis to onako manje, nije mi toliko zanimljivo. Nekako ne okupira mi pažnju. Jer to odeš sa društvom nekim, voliš da se družiš ili? Da, društvo ide. Uglavnom, moji drugovi idemo u Beograd. Aha, ali uglavnom momci, ja, tako? Momci, da. Pa dobro. Pošto prethodni kandidat mi je nešto govorio da ima drugarice, pa sam to malo razmišljala onako, pa nije mi baš bilo prijatno, znaš. Imam baš... i ja isto dosta drugarice. Pa što si onda neoženjen? Zato biram. Prebirljiv si? Da. A šta bi trebalo da ima jedna devojka, ako pored toga da ne pije, da bi ti nju odabrao? Zato da ne pije puno i da bude dobra. I da ne bude loša. Pa dobro. Kako misliš, loša, svadljiva? Ili... Svadljiva. Pa da. Ili da previše priča, na primjer. Previše da priča i to. Sad. Ali što ponavljaš moje reči sad? Pa, tako. Pa onda nisi još siguran u to što očekaš. Nisam još siguran. Kakvu muziku slušaš? Muziku Baje i Perišića, Jovana. I samo to, narodno? Da, i crnogorske pesme. A gusle? Da. Znaš li da sviraš možda gusle? Ne. Pa sad. Obično ko sluša zna i da svira. Ne znam. Voliš da ideš na more? Pa nisam nikad bila na moru, zato što moji roditelji eto nisu bili u takvoj situaciji. Međutim, imam tamo rodbinu, pa možda odem sa detetom i tako. Tako. I ja imam strica na moru i tako. Imam i ja rodbinu tamo, samo što nisam baš upoznata najbolje sa njima. To mi je sa babine strane, pošto su oni tamo sa Kotora. Moje strici u Hercenovom živi. Voliš skijanje. Ne znam da skijam, ne znam čak ni rolere da vozim, to mi je baš strašno. Baš se plašim tako kad nemam ravnotežu. Znaš da bicikl voziš? Pa to naravno znam. Da. Jesi ti koju srednju si završio, trogodišnju ili četvorogodišnju? Četvorogodišnju. Lepo, jesi studirao šta? Ne. Zbog čega? Nisam volio školu. Šta je to bilo loše u školi? Zato, bitno mi je bio Partizan. Eto vidiš. Partizana sam gledan cijeli život. I šta imaš od toga što si vatreni navijač Partizana? Tako. Jel ti inače tako muvaš devojke? Ne, kamara me... Zbuniš se od toga? Toga se zbunim, dosta. Da li umeš lepo da pevaš možda? Ne znam. Ne znaš. Samo znam Partizanove pesme, ovo drugo ništa. A od toga što si spomenuo da slušaš? Možda neku Jovana lepo romantičnu pesmu? O Jovana, obaje pesmu. Volim. Koju? Ne mogu se setim. Ne mogu ne da se setim. Znamo da šta si rekao? No, majke, neka pjesma obaje, ne mogu se setim. Vidim da voliš belu boju. Volim. Crno-belu. Uh-huh. To sam ja sve... Dizajnirao. Sestra je WC. A ona sova tamo? Sova, sestra, to sve. Aha. Ajde, da počnemo ovu zanimljivu igru. Uh-huh. Ja. Eto, vratiš. Sad ću ja da probam.
Baš je zanimljivo, stvarno. Dugo nisam ovo igrala. Koliko si bila dečko i to? Pa, godinu dana. Ja, devojka, godinu dana. I šta se desilo? Izvoli ti se. Smo... Ja neka sam... rasprava, da? Rasprava, da. Strašno, šta ćeš? Ajde, ja ću sad... Ovdje ima baš puno ovih slika, ne mogu da zapamtim ništa. Kad ti je rođendan? 11. maja. Ja, pa ti si malo pre mene. Ja sam da. U junu. Bik sam. Bik? Da. Hajde, izvoli. Nema ništa. Baš teško se koncentrišem, ne znam. I tako, kakva ti je ta bila veza? Jeste se družili, izlazili? Jesu. Izvoz... Jesi bio zaljubljen mnogo? Jesu. Jel'o bilo? A, ne. Prekrenuli smo, ona me šutnula tako. Pa šta ćeš sad? Život ide dalje. Život ide dalje. Hajde. Ne mogu da nađem ni jedan par, ovo nije moguće. Svašta. Poklon i kuća. Nema. Voliš da putuješ buso i to? Pa putujem, da. Najviše volim kad sam u vezi, pa s dečkom negdje da putujemo. No. Jesi ti putovao kad si bio yes. u vezi? A ovako iz društva odeš, jel da? Da, od društva neš. Volim da se vozim kamionom. Kamionom? Mm. Pa dobro. Drugo. Neš. Probat ću malo da se koncentriše. Ne ide. Žaba, ne mogu ni na mestom koje su, znaš, ne mogu ni to da zapamtim jer malo sam sad dekoncentrisana. Inače mi to ide, ali... Ništa. A ovo kao da sam vidjela negdje. Evo ga. Prvi poen za mene. Bravo. Ajde, ti si sljedeći. Jao, gdje je sad bio motor? Jel voliš da voziš motor? Ja, volim. Ili da znaš samo, šta znaš, kamion, jel da? Da. Uh-huh. Brodić? Nema. Ali ne mogu nigdje mjesta da zapratim. Nema. Bolje da sam neko drugo igru, stvarno, on me tako zbunjuje. Još bih htjela da te pitam ili imam pitanja, ali ne može sad da mi, znaš, ne mogu da se setim. Sigurno i ti tako. Tako. Eto vidiš. Pošto je 1-0 za mene, idemo sa drugu igru. Može tako? Znači ja sam u prvi pobedila, nema može. Šta. Ajde, skupimo može. Ovo, to je skupimo. U kartama teško, ajde. Ajde, idi ti s one strane skupljaj. Može bi malo. E, vidiš kako to lakše u dvoje sve. No, lakše. Koja ti je omiljena ovako društvena igra? Šta si s tom devojkom, čime ste se najviše bavili? Jeste negdje putovali ili igrali društvene igre? Igrali smo se? Karte i pili. Pili? Da, igrali karte. Si gledali neke filmove ili ne znam ni ja. Muziku smo slušali najviše. Pa dobro. E sad idemo sljedeću igru. Na tablić. Koja ti je omiljena? Tablić. Tablić ili... Ovo je tablić. Ja ovo ne znam da igram. Sad ću da rizikujem. Hm.
I tako baš je zanimljiva igra stvarno. Ovaj, jer ideš nekad na neke žurke Ide. Sa prijateljima? Idem. Ideš. I tako. A šta, kakve žurke? Idemo. To kad pobedi klub, pa onda slavite. Ne, idemo ovako u kafanu. Čekaj, ako vi pijete, kako onda... Mi pijemo sokove. Ako vi pijete, onda kako voliš, kako ne voliš devojke koje piju? Pa ne znam. Ti možeš to bolje da podneseš, jel? Da, bolje. Devojke puno se napiju. A, ja. To baš zvuči katastrofalno. No. Nego jesi ti na redu za ove karte ili... Čekaj, ovo devetka? Aha. Jel imaš što da baciš? Ko igra? Ja ti? Ajde ti. Ja igram. Ovo je devetka, šestica? Devetka. Devetka. Evo petica. Devet. Trojka. Pa no. Čekaj, a ti si pokupio... zašto si pokupio? Šta ja sada bacim? Pa baci, pogodit ćeš me. Kad imam full poker. Poker igramo, beše. Da. Tablić igramo. A koji je ovo, koliko je ovo brojeva? Ovo, pa moraš kraljica? Baciti jedanput. Isti simbol, jel? Da, jedan simbol. Ja ne pojma ovo stan. Sve sam igrala, samo ovo nisam. I mice sam igrala, ali ovo zaista... Igrala sam s 5 godina, nemam pojma ovo kako si. 9 i 4, to je 13. 13. To je kralj, jel da? Da. E, gluplje igre, nisam u životu igrala stvarno. Da. E, što nemaš uno ili nešto drugo? O, čao. Zdravo, golupčići. Šta radite? Evo, ja igramo malo. Šta igrati? Tablić. Tablić igram. Aj malo da ti pomognem, vidi ovako. Uh-huh. Ej, ti nemaš ništa. Čekaj, čekaj, čekaj. 9 i 2, bravo, nosi se to. Ukapirala sam konačno ovo. I dobro, nemoj deliti dalje karte. Kako ste se proveli vi danas? Dobro. Ta, eto. Nismo pokisli. Da. Vreme vas nikako nije poslužilo, služi. Morali ste da budete unutra. Vidim da ste se snašli, Ana je donela društvene igre. Nije da. Tako da verujem da vam je bilo zanimljivo. Da. Bilo je zanimljivo, stvarno. Ništa, drugari, ja sam došla da našem mladoženju uručim jedan slatki paket našeg sponzora Medele, izvoli. To je za tebe. Ana, imate još minut dva da se pozdravite jer mi moramo da krenemo. Može. Čeka nas dug put. Mladene, bilo mi je zadovoljstvo da se te upoznala. Tejce, zdravo. Ajme, čekam te napolju. Važi. Pa ništa što da ti kažem, baš sam se luda zabavila. Da. Bilo je baš uzbudljivo i adrenalin mi je na stotki. Hvala ti na gostoprimstvo, što da ti kažem. Baš si dobar momak, pa vidimo se. Ćaos. Ćaos. Pa danas mi je uglavnom bilo lepo. Kad smo bili u Zmajevu, bilo je baš super. I tako šetali smo i družili se i baš je onako pozitivan, dobar dečko. A ovdje je više bila kućna atmosfera i tako neke društvene igre što me malo baš zamorilo, moram reći. Mladene, kakvi su utisci današnjeg dana? Okej, dobro bilo. Ja se ostidio da pričam i tako. Puno se stidim na kamere. A kako muvaš devojke kada nema kamera? Muvam lepo, priđem i tako. Sa drugim kandidatom sam sedela u kući zato što je padala kiša. I uglavnom smo tako pričali, ja sam potezala neke teme i tako, međutim, da smo mogli negdje biti napolje, bili bi napolje jer bi stvarno bilo mnogo bolje. Kako ti se dopala Ana? Okej, više priča o mene i tako. Kod prvog kandidata mi se sviđa to što je tako, opušten i duhovi dečko. Znači, sasvim onako, spontano se ponaša. A drugi kandidat, pa iskreno ne dopada mi se, baš zbog nekih stvari koje je izjavio sebi. Mislim da bi trebao da promeni neke svoje navike da bi tražio devojku za sebe. Šta imaš da poručiš devojkama koje te sad gledaju? Da mi se jave neka fina devojka.
lepa, plava i tako. Sve devojke da se jave na ovaj broj 064-343-9912. Moja konačna odluka je da nastavim dalje sa tobom, draga moja pravodađija, da tražim pravog dečka za sebe. Bačko Dobropolje, ono što je meni ovde zaparalo pogled jeste ovo srce pored kojeg se nalazim i to je zapravo zaštitni znak pravodađije. Srce, ljubav i sve što su muškarci spremni da učine za jednu ženu, za ljubav i da se dokažu da su pravi muškarci za svaku ženu na ovom svetu. Nikola i Mladen generalno nisu loši, ali nažalost nisu dobri za Anu. Ana se prosto ne nalazi pored njih, niti vidi neku budućnost sa njima. Anina konačna odluka je da neće odustati od mene, odnosno da ni ja neću odustati od nje i da ćemo zajedno tražiti njenu srodnu dušu. Zato, devojke koje ste gledale ovu emisiju, ako vam se Nikola i Mladen sviđaju, javite im se na brojeve telefona, a vi, Neženje, javite se na broj telefona koji je ispisan na ekranu da ovo zaštitno srce prerasta u ljubav koju ćemo da širimo svi zajedno. Do tad, pravodađija vas ljubi, a vi ostanite uz nove epizode i vidimo se jako brzo u novoj epizodi da ženimo Neženje širom Srbije.